I pozdrav svima ljudi. U ovom klipu ćemo pričati o jednoj temi koja je onako malo neobična, jer ovakvim temama još nisam pričao na mom kanalu, a to je zašto, zapravo ne zašto, već gameri stvarno prelaze na Windows 10. E sad, šta se tu dešava i da li je to istina? Ovako, trenutno Windows 10 od 64-bitni zapravo Windows 10 je trenutno najpopularniji operativni sistem i po mom nekom ličnom mišljenju najbolji operativni sistem trenutno. E sad, možda će neko reći, brate, zašto ako ti je najbolji operativni sistem što onda koristiš Windows 7 kao što ja koristim? E pa jebi ga, moram da zatvorim prozor. Dobro, nastavljamo. Dakle, zašto koristiš onda Windows 7 ako ti je bolje Windows 10? Pa zato što imam neke svoje razloge, ali sad ne bitno koji, neću sada pričati o klipu, zato što to uopšte nije bitno. I sada, šta se desilo? Razlog zašto korisnici sve više prelaze na Windows 10 jeste Steam. E sad, ja se u to ne razumijem i neću pričati, ali sam tako načuo, zapravo tako sam čuo i tako su rekli ljudi iz Team Raidera. E sad, to je vjerojatno moguće i to je činjenica, zapravo nije činjenica, nego 41% korisnika Steama, znači gamera, koristi Windows 10. Dok 39% korisnika koristi Windows 7. I 13% ima onih Windows 8 i Windows 8.1 i onda ima onih malih Mac, Linux i tako dalje, to da ne pominjemo. I sad, zašto prelaze? Jednostavno, neki kažu da Windows 10 nije dobar sistem, što se ja, čekaj pravic malo vama s tim. Neki kažu da Windows 10 nije neki sistem, ja sam koristio i mislim da je zaista dobar. Neko kaže ima neke bugove, znači ako imate original, to je još bolje, i ako redovno updateujete, nemate nikakvih problema, znači ubedljivo će vam biti jedan od, možda vam se dizajn ne svidi, ali i dizajn zaista ubija, ali nebitno. E sad, ono zašto gameri prelaze na Windows 10 jeste zapravo DirectX 12. Znači, to će sigurno uvesti gaming u neku novu dimenziju, nešto sasvim novo i zato ljudi već prelaze, mada igrice nema trenutno, kako ja znam, možda ima neka, ali nisam siguran, koja već podržava DirectX 12, mada to nas obične korisnike ne treba toliko da interesuje, to ove gamere treba da zanima, ali nas obične korisnike ne bi trebalo to da zanima. I eto ljudi, to vam je to, znači sad vi razmislite da li ćete preći na Windows 10, dosta ljudi sad ima predrasude i kaže zašto bi ne predrasude, nego jednostavno neće preći na Windows 10 jer u Windows 7 sasvim solidno radi i ja to sasvim opravdavam, znači meni Windows 7 ekstra radi, ali ja imam neke svoje razloge zašto ne prelazim na Windows 10, mada ja sam koristio Windows 10, možete vidjeti u nekim mojim prošlim klipovima, ali obrajte, sad to nije bitno. Ovo sam htio da vam kažem, to za gamer u ovom klipu, dakle prelazi na Windows 10, jednostavno morat će da pređu kad tad, nije sad ja ovo nešto da lupam i tako dalje, jer jednostavno će morati, tako vam bilo s XP-om jednostavno, svi su igrali na XP-u sve dok nisu nove igrice izašle i više ne podržavaju XP. Tako da, svi ćemo se morati navići nekad na Windows 10, Windows 8 8.1 ne verujem da će zaživjeti, jer su zaista loši operativni sistemi, 8 nisam koristio, 8.1 jesam, nije loš, ali dosta bugova, dosta nekih gluposti, iskreno ovaj start menu je glup, tako da, eto, to je bilo to što se tiče ovog klipa, nadam se da se svidio, možda nije, možda jeste, ali nebitno, hvala u svakom slučaju koga je pogledao, ako vam se svidio možete da ostavite like, share i subscribe, posjetite moju Facebook stranicu ako želite, imate dole link u deskripciji, znači ostavite like i tu ćete imati sve ovo kad dobijem klip i neke tako isto ovako vesti koje neću snimiti. Tako da to bi bilo to, hvala što ste pogledali klip, nadam se da se video, ako jeste ostavite like, share i subscribe, posjetite moju Facebook stranicu i vidimo se u nekom sljedećem klipu. Ćao!